Ja sam Nebojša Srećković, rođen 75. godine. Inače, odlično poznajem engleski jezik, rad na računarima. Miro Jovanović, pedagog, optimistična, empatična, volim decu, volim ljude, uživam da učestvujem u radionicama. Ja sam Dragana, majka jedne odrasle devojčice, supruga. Volim dosta stvari u životu, volim građevinarstvo. Ja sam Radmila Lazić, volim da se družim sa mladima i... Voli sve što vole. Voli sve što vole mladi, volim ljude, putovanja i sve. Ja sam Vesna Ivković, majka sam dve devojčice, udata, znači volim neke aktivnosti, muziku volim. Ja sam Marija Šafranac, volim da se družim sa ljudima, volim razna izazove razne i mnogo pričam, ali pokušat ću da budem što kraće i da se mnogo više smijem. Ja sam Vičatijević Aleksandar, inače star sam 32 godine. Inače, personalni sam asistent Marija Šafranec i Jelena Šafranec. Izuzetno sam zadovoljan svojim poslom. Drago mi što sam se sprijateljio, što sam upoznao neke nove ljude, pametne devojke. I uopšte drago mi je što funkcionišemo u ovom projektu svi zajedno i što radimo sve ovo. Ja sam Jelena Šafranec, imam 31 godina. Po struci sam ekonomista. Jako sam emotivna, to ne valja. Ja sam Vesna Lazić, rođena 12. aprila 69. godine, isto jako emotivna, odgovorna, dobar organizator, volim da se bavim humanitarnim radom, volim da pomažem ljudima, najviše volim da usrećem ljude, decu volim. Ja sam Pavić, 52. godište, imam troje dece i troje unučadi. Tako volim da se družim sa ljudima. To toliko. Ja sam Đedović Miroljub, rođen 78. Volim muziku, volim glumu, volim izlaske, volim provode, volim piće, volim i sve volim. Sve volim. I žene, razvedene, onda devojke, nije bitno. To toliko od mene. Ja sam Leposava Pirgić, trenutno radim kao personalni asistent, pomažem osobama sa invaliditetom, brinem o 4 invalidna lica, od toga 2 teško pokretna. Thank you.
žao mi mnogo što ne slavim Svetog Đurđica, rekao komunjare mrzim, ispraća da sam komunista, pa ne slavim, a ja ne slavim zato što sam bolesna. Nema ko da mi spremi kola, žito i sveću, to je osnovno, jer svešenik kaže, bar to možeš, neka ti to neko uradi. A kaže, tebi će Bog oprosti i ako neće niko da uradi, kaže, pa ništa. Jel, ako hoće bolje, ako neće, pa ništa. Međutim, ove godine je lepa, pored toga sve donala i da se jede, i sarmu, i šnicle, i jagnjeće pečenja, sve, kako se ona snašla, da nije ni ona toliko bogata, verovatno od svojih usta štedala i možda i kupla, ko zna koliko je to i platila. I donela. Nikad bolje nisam slavila, samo što nisam imala, sam samo ona nije htala da jede, štedi, valjda da ja imam i posle slave da imam što više da jede. Kad je ovaj projekat Anđela Čuvara uveden, nama je dosta lakše u kući, žena nam stvarno dosta pomaže i majka je zadovoljnija i malo je i bolje i nemam šta drugo da osim reći hvala u njoj. Udruženje Anđeli Čuvari kao socio-humanitarna organizacija postoji punih 11 godina. Od samog osnivanja, znači glavna ciljna grupa i naši korisnici su deca iz deficijentnih porodica, deca sa smetnjama u razvoju, invalidna lica i samohrani roditelji. Udruženje trenutno broji preko 120 članova, veliki broj saradnika i volontera iz različitih struka, najviše lekara, pedagoga, vaspitača, psihologa, logopeda, profesora iz nastavnih oblasti. Udruženje je član više asocijacija kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Od samog osnivanja moram da kažem da najveći i najvažniji projekat je kreativna radionica Pinokio, koja traje od samog početka do danas, u kojem borave deca iz kompletnih i nekompletnih porodica i deca sa smetnjama u razvoju u dnevnom boravku. Takođe, od 2001. godine imali smo tu sreću da počnemo saradnju sa Sweden Humanitet International. To je jedna švedska humanitarna organizacija koja do dan danas sarađuje sa nama. Veliki broj šlepera humanitarne pomoći smo dobili preko njih, to je negde oko 42 šlepera. Zatim da kažem da od 2004. godine sarađujemo sa Die Johanniter Nemačka, sa nemačkom organizacijom i 2006. godine smo počeli saradnju sa Voyageurs de Care, to je francuska organizacija koja isto dopremala humanitarnu pomoć. Sve ove godine mnogo smo podelili pomoći, znači za naše sugrađane koje su invalidna lica, za ljude koje su iz ugrožene socijalnih kategorija i samohranih roditelja. Veliku bazu podataka udruženja ima koja se uredno evidentira i nažalost moram da konstatujem da se svake godine taj broj povećava. Jelka! Jelka, a tu ste, izvolite. Dobar dan. Evo stižem, ja unuk je tu. Ja, dobar dan. Gleda si lacele. Ovo je komče. Kako ti pa znači? Si, evo ti da i veka, bre. Ćao. Zdravo. Zdravo. Dobar dan, dečice. Gde si mala, dobro? Tene, uvidi šta ti je dolela boća i sve. Gde si, Jacika? Evo me rešimo šta ću. Zdravo, neko, zdravo, sreću me, hvatka, zdravo, jesam, a to lepo, pa šta, došlo bi Stefan moj i tako, mnogo lepo, Raca, volim što si došla, sunce moje, drago, i da mi stalno dolaziš, i to je to. I da opijemo maco kafu, da pričamo, i da vodimo above, neka kada, da nama treba uz kafu, šta sa tu. Znaš kako ono moj, ona da vrti da ti nešto, pa jest, tako jest, tako jest. Lepa kafa, puna. Kako kafu, ko vam, Jelka? Lepa kafa, mato, reći ne lepa. Pa za tebe, Jelka, sve, pa ne. Pa da, kafa ko bo. Specijalna za tebe. Jes, jes, minu kvaš kafu ko bo. Pa ja šta, bre. Miro, miriš. Ja kako dolazim, ona kaže, ja odmah vrata, ona kaže... Lepo kad si došla, ljubite sreća, tako sam je. Jes, i uključivaj odmah kafu. Prvo kafa, ma nema brige. Vidiš, moraš, ima li to pravilo kako na toj stan okrećeš, moraš na tu, a?
Kako okreni, tako. Op, i? Optimno očima, tako. Šta si nekla? Je, gafni, nešto. I posle se gleda. Spust, spust. Tako, tako bi to prišlo. I posle se i pričat. Tako, gledaj ti meni šta se našao šolji. Hoćeš savjet, no dobro ćeš. A ko gleda radnici, ti? Ja uzajamno, ona tebi je... Ja njoj. Ona meni gleda, žaže. Ona meni, ja njoj. Ona vidi ovako je kamo dvam, žabaštaj, žabaštaj. Da, da, da. I šta je ovog uster, ima i toga šta je. Sve. A znaš šta koja znači figura? Zna, ima ona tamo, donela se meni od knjigicu. Ko ti donela knjigu? Radica. Od 2009. godine počela je naša saradnja sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i Ministarstvom rada i socijalne politike, gde smo 2009. godine dobili prvi projekat koji se zvao za bezbrižno detinjstvo i mirnu starost, gde je upošljeno 15 lica. I u ovoj godini, 2011. dobili smo projekat Zračak nade za mlade i stare, kojim je uposleno 11 lica sa Zavoda za zapošljavanje. Hvataš se za semafore, saobraćajne znake, parkiran auta, ali ne znaš zašto, onda ti je, mislim, strašno. I ovaj, na kraju, kad su utvrdili šta je, ja nisam ni znao šta je multipla skleroza, i čekali smo ovaj, analizu likvora iz Beograda, pošto ovde u Valjevu to ne rade, da stigne rezultat, čisto da vidimo šta je. I kad su potvrdili konačno da je to, ja, ajde, nisam ni znao o čemu se radi, i onda pogledam na internetu, aha, znači to je. Rekao da je baš ja, kad imam sve to 2,5 miliona ljudi, rekao da je baš mene da snađe, a šta ćeš? I ništa. To je tako prošlo, i posle čitam da neki ljudi padnu u depresiju zbog toga. Međutim, ja nikad nisam hteo sebi to da dozvolim. Još i to, mislim, ajde što ne možda hodaš kako treba manje više, ali da ne možeš da, mislim, da padneš u depresiju zbog bolesti, mislim, ne vodi ničemu. I onda nisam to hteo sebi da dozvolim, pošto je po meni to je luksus. I ništa, pomirio sam se s tim, znači nazad se ne može, teraš dalje i gotovo. Projektne aktivnosti i usluge personalnih asistenata, njih 11, podrazumevaju inkluziju, to jest uključivanje osoba sa invaliditetom u sve aspekte života, sa posebnim akcentom na unapređivanje komunikacije među osobama koje imaju problem diskriminacije i osoba sa invaliditetom, zatim na negovanje zdravih stilova življenja, zatim na povećanje znanja, odnosno upoznatost građana opštine sa potrebama sugrađana osoba sa invaliditetom, potom povećanje aktivizma osoba sa invaliditetom, utvrđivanje potreba i stavova osoba sa invaliditetom, kako bi rešenje bilo primereno potrebama i problemima. Kako dume zala? Pa sad čekaj, prvo ćemo dobro. Nije, isti sva te dume zala. Pa, ako se, ako dođe, ako pet minuta tako dođe, majstor nije problem. Pomoći. Ako niko ne dođe za pet minuta, onda ćemo zvati. Ja gubim vazduh. A smirite se, polako. Sačekajte 5 minuta, pa ako niko ne dođe, onda ću ja nekoga pozvati. Pa koga ćete pozvati? Ma nije problem, imam prijatelja ovdje. Ja, ja sam svi prijatelji, to će baš znaju da ste vi uzmanili. Pa nema problem, pa ja sam inače pošao kod njega.
Tako da nije sporo. Pa gde me se lepo zovite ga čoveče? Evo tu je. Sačekajte malo. Evo zovite ga čoveče. Taj lagna. Sačekajte. Pa šta snimaš ti? Evo sad ćemo ga zvati. Ćao. Ćao, oco. E, pošao sam kod tebe, ali zaglavio se u liftu. Idi se do tvoje. Hajde, sin. Dobar dan. Dobar dan. Evo, stigla ja. Ima li nekoga ovde? Ćao. Evo, stigle namernice. Čeri, hoćeš kafu da piješ? Nećemo kafu, nego ja ću sesti, ali nećete mi grati što sam uburanju uzela umjesto grani. Sve jedno. Nema. Znači, evo tu je, znači i lep, evo stiže i račun, čekaj, da kafu djeti.